Pozdrav svima, evo snimamo izvlačenje nagrada povodom Explosion rođendana. Samo da vidim koliko ima, 44. Idemo na random.org. Maksimum 44. Prvo izvlačimo treću nagradu. Srećni dobitnik je broj 12. Treća 12. Sada izvlačimo drugu nagradu. Da vidimo ko će sada biti srećan. Broj 13. I na kraju izvlačimo prvu nagradu. Steam account sa CS-om i Doom 3 igricom. Da vidimo ko je najsrećniji. Broj 19. I to je bilo to. Vidimo se sljedeće godine. Poz.